Liv počinje prva. Ona uzima limenke boje. Kakva će to boja biti? Bela, ozbiljno? Crta nešto zanimljivo. Neki smajlići, ništa ne razumem. Gledajte, to je tako lepo i šarala je svu kuću. Ti si pravi ulični umetnik. O ne, pazi! Popela si se previsoko. O ne, sad ćeš pasti. Liv gubi ravnotežu. Maše rukama, pokušava da se drži, ali ne može. Hvala, Lisi. Ona je stigla baš na vreme. Ok, sad je tvoj red da ukrašavaš kuću. Ona također želi neku dekoraciju. Otvorila je svoj roze kišobran i uzela neku sjajnu traku. Ups. Da vidimo šta će ispasti. Wow! To liči na glavu prave meduze. Neverovatno. To je zaista prelepo, jel da? Pipci sijaju. Prava živa meduza. Ali se oduševljena. Ali to nije sve. Pogledajte šta dalje radi. I sekla je nešto zanimljivo. Wow, lepota. O ne, dakle ovakav jak vetar. To je neka kutija na kojoj piše Amazon. Sve jasno, to je Amber naručila. Hajde da vidimo šta je unutra. Jao, to je neka čudna stvar koja izgleda kao naučni uređaj. Hajde da vidimo kako radi. Wow, unutra je neka pena. Zanimljivo. A šta će dalje biti? Odlučila je da ofarba korale. Cool. Odlično je ispalo, jel da? Jao, gledajte. To je neverovatno. Amber je oduševljena rezultatom. A vi, devojke? I vama se sviđa ekstra? Čekajte, smislila je još nešto? O, to je neki prah. Ali šta će ti? Neverovatno. Ovo je prava magija. Sad ima puno ribica na svojoj kući. Kako divno. Vaše kuće izgledaju zaista dobro. Ko je sada na redu? Liv, vidimo da si nešto smislila. O, gledajte, uzela je veliku školjku i doziva nekoga. To je njen pomoćnik. O, devojke su se uplašile. Gledajte, to je grozna crvena hobotnica. Pravo morsko čudovište. Devojke su pobegle. A Liv je zadovoljna. Jao, ali se nešto tužna. Njena soba izgleda prazno, ali ona je već nešto smislila. Wow, odlučila je da spoji dve boje, zlatnu i roze. Pitam se šta će ispasti od toga. Sad ćemo da vidimo. Uzela je valjak i počela da farba zid. Wow, to je neverovatno. Nikad nisam videla tako lepu boju. Šta je bilo, Lisa? Misliš da nešto nedostaje? Ok, možeš to popraviti. Wow, kakva tehnologija. Nisam očekivala da je to moguće. Ali moram priznati, tvoja soba izgleda ekstra. Šta se to čuje? A to je Liv. Ona ima svoj način farbanja. To je jako zabavno i ja bih voljela da probam, iskreno. Wow, na zidovima ostaju tako lepe fleke. Neverovatno. A gde ćeš baciti posljednju lopticu? Ups. Ovo sigurno nisi očekivala. Ali se je besna. A tebi je smešno? Ups, sad će biti tuča. Devojke, nemojte se svađati dovoljno.
Kako smešno skaču. Šta je bilo? Wow! Amber nije gubila vreme i također ukrasila svoju sobu. Da, njena soba izgleda isto prelepo. Svaka ti čast, Amber. Ovo je moćno. A šta sad radiš? A, treba ti krevet, razumem. I sirene valjda spavaju. Izgleda mnogo udobno. A šta ćeš sad uraditi? O, kakav lep tepih. A šta je ovo? Neka tabla? Wow, možeš crtati na njoj stvarno? Sigurno će ti biti korisna za učenje, jel da? Ovo su police. Znala sam da ćeš staviti knjige na njih. Svaka ti čast. Tvoja soba je postala tako udobna. Stočić, vreća za sedenje. I još malo knjiga. Da, prepoznaje se tvoj stil. O, ko ti smeta da čitaš? A, to je Liv. Ona ponovo nešto radi. Joj, kako glasno. Pa ćeš već završiti. Pa ti nisi normalna. Šta, imaš neku ideju? Wow, to je mnogo cool. Nisam očekivala, ali tvoj krevet je zaista brutalan. Slažem se da treba dodati još malo detalja. Wow, divno, baš kreativne lampice. I tvoja omiljena gitara. Da, tu je pravo mjesto, slažem se. Wow, svaka ti čast. Imaš tako moćnu rockersku sobu. A šta je ovo? Tvoji omiljeni bendovi? Cool. Da, svaka ti čast. Baš si se dobro potrudila. Mislim da si zaslužila odmor. Hajde, odsviraj nam nešto. O, da, to je pravi rock. Možeš da luduješ sad u svojoj sobi. O, a šta je kod Alise? Koliko loptica na podu, nevjerovatno. I slatke mašnice. Nevjerovatno koliko odeće imaš, blago tebi. I ljuljaška je bila baš dobra ideja. Da, i ti možeš da se odmoriš. Verujem da si se umorila. Tako ti je zabavno ovdje, svaka čast. Uživajte, devojke. Šta je bilo? O, devojke su ti došle u posetu. Hoćeš ih pustiti, a? Naravno da hoćeš. Tako im se sviđa tvoja soba? Nevjerovatno, sada možete zajedno da se igrate. Imate i ljuljašku, da? A šta je ovo? Neka modna revija? Zanimljivo. O, a sad su došli kod Amber. I njena soba se svima dopala, jer je zaista lepa. U njoj također ima puno zabava. Možete da crtate, da čitate i da učite. Ups. A sad je vreme da ocenite sobu Liv. I ona je sjajna, jel da? To su Kitty i Kuromi. Došli su na žurku sa jakom kontrolom na ulazu. Na žurku puštaju samo sirene. A važno imati rep, a ne noge. A ako imate rep, onda ćete ući u divni svet sirena. Ali Kitty i Kuromi imaju pozivnice na žurku, ali nemaju repa. Ne mogu da vas pustim, imate noge, ne prolazite kontrolu. Ali kako to? Mi hoćemo na žurku. Okej.
Možemo da rešimo to. Daću vam repovi na jedno veče. Ali pre toga morate proći kroz sve faze postajanja sirene. Pitam se šta je u ovim školjkama? Hajde da pogledamo. Kitty, otvaraj. Oho, unutra su manje školjke. Zanimljivo. A šta je kod Kuromi? I ona ima 3 manje školjke. Hajde da otvorimo jednu. I šta će mi rep od papira? Treba mi pravi. Mislim da papirni rep treba ukrasiti. Hajde da probamo. A vidi, to će biti vage. Izgleda jako lepo. Super, sviđa mi se. A sad ću dodati šljakice. Tako je. Wow, sada još više sjaji. Ali nešto nedostaje. Šta još dodati? Tačno. Malo trake neće škoditi. A želim da je zalepim na rep. Da izgleda kao suknja. Tako je. I ovdje. Joj, šta je to, Kija? Kuromi, to je zbog tvoje farbe u spreju. Jao, izvini, Kitty. Obojit ću svoj rep. Sad ćeš vidjeti zaista lep rep. Biće dvobojan. A vidi kako super. A sad ću dodati malo belih kapljica. Wow, kako dobro. Moj rep podsjeća na svemir. Jel da? Super. Ali trebaju mi manje četkice. Da, baš ovakve. Uz pomoć njih ću moći da nacrtam lepe crteže. Ispalo je super. A sad ću dodati piercing i lančići. O, evo je. Da, ekstra. Ispalo je jako zanimljivo. Moj rep je sigurno bolje od tvog. Wow, izgleda super. Hajde da probamo. Sviđa mi se. A ja želim da probam svoj rep. Wow, tako je dobar. Baš mi lepo stoji. Wow, Kitty i Kuromi sad imaju lepi repovi. Sa takvim repovima će vas sigurno pustiti na žurku. Hajde da pogledamo šta je u drugoj školjki. Otvaramo. To su makaze i konopac. Ali šta će mi? Čudno. Kuromi, a šta je kod tebe? Ja imam makaze i crnu tkaninu. Smislila sam nešto. Od toga mogu napraviti crveni topić. Sad ću iseći sve potrebno za moj budući topić, koji će odlično odgovarati mom repu. Znači to je set za topić? Kuromi, možeš li da paziš malo? Sve leti pravo u mene? Kitty, uzmi lizalicu i ne smetaj mi. Što? Sviđa mi se. Okej, moram da smislim šta da obučem. Da vidimo šta imam u ormariću. Kako lepa haljina. U stvari, ne sviđa mi se. Šta još ima? Pa to je moja drugarica. Šta radiš ovdje? Ja tražim sebi odeću. Da, treba ti pomoć. Ja znam kako da ti pomognem. Ova jakna izgleda dobro. Ne, to nije to. Hajde onda ovo. Ne sviđa mi se. Da, to je baš ono što mi treba. Drago mi je. Idem da pokažem Kuromi. Gledaj, kakav topić imam. Ne, zavidi mi. Skoro sam završila. Ostalo je samo staviti piercing. Treba se brzo presvući. Sad ću vam pokazati. Baš me zanima šta je tamo. A ja mogu napraviti sjajne školjke za ukras. Tako je. Ukrasit ću sve perlama. Wow, kako slatko. Stavit ću to sebi na ramena. Super. Baš mi se sviđa. Kuromi, svaka čast. Da, i meni se jako sviđa. Izgledam tako dobro. Ostala je posljednja školjka. Ko će otvoriti? Pobedila je Kitty. Hajde. Zanima nas šta vam je ostalo uraditi da postanete sirene. Šta je to? Voda? To je bilo zabavno. Hajde da vidimo šta je kod mene. Otvaram školjku. Šta? Tu je isto voda. Mrzim da bude mokra.
Šta to sve znači? Naša šminka je pokvarena. Moram odmah sve skinuti i našminkati se ponovo. O, šta je to? Kofer sa šminkom? Kako da se našminkam? O, ja sam dobila veliki kofer, ali na njemu je brava. Kako da ga otvorim? Znam. Imam nokte. Oštri su kao noževi. Tako je. Uspela sam. Hajde da vidimo šta je unutra. Wow, koliko šminke. Baš mi se posrećilo. Odmah ću početi da se šminkam. Prvo, senke. Imat ću roze kapke. Tako je. Zatim ću dodati šljakice. O, kako super. Treba našminkati oba oka. Zatim ću nalepiti šljakice. Tako je. Kuromi, šta misliš? Ja sam našminkala sebi oči. Ali ne razumem šta će mi riba. Pokušat ću da stavim senke na nju. A sad ću koristiti ribu umjesto čapkice. Pogledaj kako je lepo ispalo. Divno. Ja bih pojela ribu. Tako je privlačna. Tu je čak i meduza. Kitty, jesi pojela ovu ribu? Nisam mogla da odolim. Ajoj, čudno je. Sad ću uz pomoć meduze našminkati usne. Ispalo je super. O, ideja. Kitty, ova meduza će ti napraviti lepe usne. Stvarno? Udarila me strujom. Kuromi, prevarila si me. Ma daj, Kitty, to je samo šala. Uzmi pravi karmin. To je već druga stvar. Namazat ću usne. O, kako lepo sjaje. A sada treba napraviti frizuru. Treba pripremiti uređaj za kosu. Očešljaću kosu. A ja ću uviti kosu. Hoću da napravim lokne. A ja ću imati punđe. Tako je. Završila sam. I ja sam. Hajde da vidimo. Wow, baš smo lepe. Wow, devojki, imate tako lepo frizure. Svaka čast. Sada izgledate kao prave sirene. Sigurno će vas pustiti na žurku za sirene. A vi napišite u komentarima čiji izgled vam se više sviđa. Kitty ili Kuromi. Hej, vratili smo se. Hoćete nas sada pustiti? Wow, izgledate sjajno. Oduševljen sam. Naravno, devojke, prođite. Čekaju vas svi. Hajde, ulazite. Stanite. A vi nas smete, imate noge.